Ali ja sad znam da ćete vi za mnom uživati. Sanja Ilić je danas naš gost i vi ćete ga svakako rado ugostiti u svojim domovima. Sanja, dobar dan. Da, hvala. Olimpijada, ali to nije vaša briga. Pa, za sad nije. Što znači da će možda... Za 4 godine možda. Da će možda biti. Briga je naravno, a i nije briga, nego slatka briga Balkanika. Da. Pa nekako sve što je vezano za Balkaniku. E, ovog puta ste krenuli istovremeno na sve strane. I koncert po Srbiji, znači turneja po Srbiji. Pa malo i šire. Mi smo bili eto i na moru, ja te da kažem na našem moru, a bili smo malo koncert u Herceg-Novom i bar. Malo sam i privatno letovao, tako da je bilo dobro. Mi smo u turneju krenuli u početkom juna, sada evo završamo krajem oktobra, tako je planirano. Bićemo na koncertima u Pećincima, Bijeljini, Kraljevu, gde sada ne mogu se setim svega. Pa dobro, gotovo da nema nekog grada gde se praktično Balkanika nije čula. Ako govorimo o svim koncertima koji su i turnejama. Ne, a to je naša želja bila, izgleda da je lepo onako ispunjavamo sami sebi, a i verovatno hiljadama ljudi koji dolaze na koncert, jer su koncerti gratis na glavnim trgovima po Srbiji. Znači, najmanje mesto gde je moguće mi dovodimo, donosimo veliku binu i sve i pravimo razno razne zadovoljstva našim gledalcima. Jedno od tih je taj neki naš interni konkurs za najbolju fotografiju. Ja mislim, sad ćemo to nešto malo od toga i videti uspjeti. Da, zato što nam je sponsor firma Kiwi i oni su nam dali neka vozila, vidjet ćete čudna vozila. Je li to to? To je taj Kiwi, to je recimo naš marketinjski tim izmislio da u svim gradovima ovo vozilo i ove lepe naše devojke idu po gradovima, najavljaju koncert. A inače, pošto nismo znali šta ćemo sa jednim skuterom koje nam je Kiwi poklonio, mi ćemo dati kao nagradu najbolje fotografije ove sezone. Znači, fotografija mora biti... Fotografiju slikaju na koncertu. I mi uvek kažemo, slikajte da se vidi i publika i da se vidimo mi. Da ne bude samo mi, nego da se vidi i otprilike gde smo. Noć je pa ne može da se vidi, ali u svakom slučaju najbolja fotka ili aparatom ili na mobilnom telefonu. Jedan će biti srećnik, tako da baš mu zavidim. A propozicije su takve da nema rodbina i nema članovi grupe. Nema prijatelji. Sam se htjela da pitam sad, gde beše taj prvi koncert, pa nekako da se namestimo, pa šta sad? Evo Bijeljina sad, već 8. na njihovu slavu, pa ako nas gledate... Dobro, a kad ćemo moći da vidimo sve to do kraja? Dakle, imat ćemo te fotografije onda na jednom mestu sigurno. Tako, na našem sajtu i mi ćemo se dogovoriti s jednim velikim časopisom beogradskim, odnosno srpskim, da se ta... Prošle godine su TV novosti pratile, ove godine imaju Stinga i neka veća imena, pa ove godine možda nisu imali vremena, ali će se priključiti kada bi čuli za akciju. No, nema veze, šalim se. U svakom slučaju, pored toga mi radimo i ove emisije Gde je Balkanika sve bila u svetu. Zato sam ja rekla, istovremeno, dakle, ide jedna turneja u Srbiji, ali istovremeno i serijal emisije. Pa da, imamo vredan tim koji radi u našoj studiji Identity. Oni montiraju te emisije, jer zaista taj materijal od Kine, Meksika, Tunisa, Pakistana, Indije, da opet ne nabrajam sve te zemlje gde smo bili, sada se pretvara u emisije Balkanika u zemlje gde smo bili i ja mislim da će biti 20 divnih emisija. Da kažem, nije akcenat na koncert Balkanike, nego više na zemlju, na narod, na običaje, na odnose među tim ljudima, kako smo ih mi... Pa nekako u skladu sa onim što inače Balkanika i propagira, prosto jeste to naša kultura. Da, ali onako kako smo ih mi videli i kako smo mi našu, jedan deo naše kulture preneli njima i kako su oni to doživjeli. Ja sam se dogodila, mislim da sam nešto pratila. Jeste imali ovaj prosto nekad gosti na svojim koncertima? Skoro uvek. Je li tako? Koji su negde pokušavali da budu sa vama? Da, pogotovo u Pakistanu je bilo interesantno kad se javilo njihovih jedno 10 najčuvenijih muzičara, ali zaista, pošto su imali 3 koncerta i onda su kao hteli da sviraju sa nama, a pošto su mi hteli da gledamo malo iz zemlje, onda sam ja rekao, ajde izaberite petoricu i neko dođu direktno na koncert. To je bilo fenomenalno. Je se razume ta muzika u svetu? Prosto jedni drugi, sigurno sam razumela. Pa to je jedini, ja mislim, univerzalni jezik i to su emocije koje svi razumeju. Znači, nema šanse da vi čujete bilo koju svetsku muziku, a da kao nešto vas ne uzbudi ili uzbudi. Znači, svaka muzika nosi ili da vas uzbudi ili da vas ne uzbudi. Ako vas uzbudi, može bilo koja, bez obzira, dakle, samo ako imate emocije, verovatno ako je nekako iz duše i pošteno rađeno. E, sada u tom smislu onda možemo da govorimo i hitnoj pomoći za dušu i emociju. A da. Pa nekako ste uskočili u tu priču, radite muziku za film Hitna pomoć. Ja sam završio muziku za film Gorana Radovanovića, da, to je, kako bih rekao, režiser koji se mnogo bavio dokumentarnim filmovima, ima velike svetske nagrade, a ovo mu je prvi igrani film i spojio nas je naš zajednički prijatelj Andrija Zafranović, čuveni montažer,
i to je, mislim, čovek koji... Jako sam radostan što sam tako čoveka u životu upoznao, još kad smo radili film Rajka Grlića Karaula. To je jedna posebna ličnost. Ja kažem, ja sam celog života patio što među mojim kolegama muzičarima nije bilo ljudi od kojih sam mogao nešto da naučim. Uvijek se nekako desilo da ja tu najviše znam i to je zaista na neki način hendikep moj, zato što, znate kako, ono, i slikari, i svi imaju nekog mastera, ima učitelja koji ih uči nekim stvarima. Doduše, ja sam bio i na arhitekturi, ali ruku na srce da se ne urede mnogo, ali ništa nisam učio. Ti profesori nisu hteli ništa da kažu, odnosno svoje znanje da daju. Tako da, eto sad to udruženje Balkanika postoji, dobro, koje sve mlade ljude zove, koji znaju da sviraju i hoće da ih uputi u te tajne etno muzike. Evo, čuli ste. Ja pretpostavljam da smo uspeli nekako da približimo šta se sve događa u Balkanici i šta zapravo ste vi nama priredili svih ovih dana i šta ćete još prerađivati. Smo uspeli. Ali ćemo zato gledati seriju, pa će nam biti sve jasnije, a onda ćemo pričati o tome kako je bilo u Srbiji. Hvala na seriju ste... Balkanika U. Jeste. Hvala lepo što ste bili gost Beogradske hronike. Hvala vam. Ovo su lepe slike bile prosto za kraj naše emisije. Videli ste kuda su sve Balkanika i Sanja Ilić išli, a kuda ćete vi ići večeras, javite mi sutra, jer se mi vidimo u isto vreme, na isto mesto, naravno i sutra popodne. Do tada, prijatno.